Zdravo, ja sam Jelena i danas reagujemo na Photoshop failove, samo što ovaj put imamo pre i posle sliku. Moj pas Sanja. Moj pas Sanja. To volim. Ja nekad gledam slike influencerke i budem kao, kako je tako savršena, pošto mene slika nekad ne ispadnu savršeno. I ovo mi je iskreno poprilično impresivno kako je uspela sebe na ovaj način da izmeni. U smislu i dalje se vidi da je ista osoba, ali očigledno izgleda skroz drugčije, mada realno možda i do svetla, zato što ima nešto što se zove golden hour i tada ti lice izgleda mnogo više preplanelo i tako to. Ali mrzim to kad se slikam na direktnom suncu i posvetile mi obrve, budem kao, izgleda kao da su sede bukvalno. Je li ovo trans osoba? Pošto mi izgleda kao da ima ovde bobuljice od brijanja ili nešto. Ali dobro, u faci je i dalje jako slatka. Vidi se da je uvukla struk, ali iskreno si uvlače struk, tako da nije ništa pretjerano strašno. Ali da, možda bi mogla poradim malo na tom tu delu, zato što mnogo bi lapše izgledala. Beyoncé, mene toliko nervira što svi toliko vole Beyoncé, mislim, nemam ništa protiv toga, nego kao, jo, boginjo moja, jao, Beyoncé ovo kaže, moram, Beyoncé mi kaže, skoči s mosta, ja ću skočiti s mosta. Meni to nije jasno i budu kao ona promoviše zdravo žensko telo, vidim, mislim, ovo jeste zdravo žensko telo, ali nije njeno telo. Bila je neka svađa nje i nekih urednika magazina zato što su isfotoshopirali, ali u jednom trenutku kad se malo više ugojila, prestala je da prigovara ljudima ako je photoshopuju, što je meni onako malo dvolično, kao ako ti smeta kada si sama sebi hot, treba ti smeta i kad nisi hot. Ako ti uopšte ne smeta, to je okej, ali sad kao, ja se bunim protiv editovanja slika prave žene i onda na kraju kao ti ne smeta zato što sebi nisi toliko lepa. Kendall Jenner. Još jedna stvar koja me jako nervira, kada ljudi photoshopuju jako mršave osobe da izgleda kao da imaju jaču guzicu ili nešto. Jednostavno to je nemoguće i postavljate neki standard devojkama da misle da mogu i da imaju Nišićevo telo i da budu mršave. I to je jednostavno nemoguće. Ovo je Selena Gomez, ali dobro, ne vidim zašto je hejtuju, zato što ovde bukvalno ima samo šminku. I dalje je prelepa bez šminke. I morala sam ovo da ubacim, nisam neki ogroman fan Selene, ali je jako lepa i ne znam šta pokušavate hejteri da dokažete, zato što je podjednako lepa i sa šminkom i bez. Kylie Jenner, jao, najveći catfish ikada. Ja ne znam kako ona tako lepo ispozira. Ne znam da li se izedituje dodatno ili samo zna jako lepo pozira. Ona ima taj neki bitch face kad se slika, što ja nikad nisam imala. Nikad ne mogu tako da ispoziram, da izgledam misteriozno i nezainteresovano. Ja uvek izgledam onako girl next door, kao jako je zavidim na tome. Khloe Kardashian. Ona je bila najdeblja od svih Kardashiana, ne znam da li je i dalje. I kako je smršala, ljudi su počeli da je dižu, kao Khloe je najzgodnija, ovo ono, ali je velika činjenica da se ona i dalje jako photoshopira i nekako njeno telo je i dalje krupno, samo je naučila malo bolje se oblači i samo je nešto malkice smršala, ali pazite, ona ima svoju reality emisiju, valjda je reality, ne znam kako se zove, ne znam koji je žanr tačno, gde ona trenira devojke da smršaju, to jest ona bira trenere za devojke koje žele da smršaju, što je jako lepo s jedne strane, ali s druge strane opet mi je malo licemerno, kao dobro one da smršaju, a ti? Bella Hadid, koliko ja nju ne podnosim, ne mogu da mu opišem. Ona je jedna od tih osoba, je li to Bella? Ili Bella. Ove sestre su mi toliko neverovatno neprivlačne i ne želim da kažem za ikoga da je ružna, nisu ružne, ni u kom smislu nisu ružne, ali ta njihova neka podsjećaju me na žirafu. Iskreno me podsjećaju na žirafu. I kad vidiš njihove slike pre i posle operacija, photoshopa, šta god, budeš kao, kako si ti postala model. Ovo obožavam kad se ljudi ovako photoshopuju, ali ne znate koliko je često. Kao što vidite, na ovoj slici uopšte ne izgleda kao photoshop. Znate gde treba gledate? Tu kod struka. Vidite kako se kosa presavija ka struku. I pametno je ovo uradila što je malo odvojila ruku od svog struka, tako da je mogla bez problema da uvuče svoj struk. Inače bi se vidjelo na njenom laktu. Na to pazite kada gledate slike influencerki i sad sam ih odala, ali ako vam je lakat nenormalno velik, pošto se nalazi tu kod struka, onda treba da vam je jasno da se nešto tu događa. Okej, devojka ima akne, koji je problem? Na jednoj slici ima šminku, na drugoj nema. I iskreno prelepa mi je na obe slike. Šta više, lepše su mi njene oči na ovoj slici gde je kao ružnija.
više. Ja jako volim te kao tužne oči, meni je to preslatko. I to što ima akne proći će. Evo, opet još jedan primjer kada pokušavaju da predstave mršave devojke kao da mogu imati mišiće. Ali ne mršave kao ono idem u teretanu mršavo, nego mršave kao ne jede mršavo. Ti da bi dobio mišiće moraš da jedeš i to je činjenica i moraš da vežbaš. I ne kažem da je ova devojka ružna, nije nikako ružna, ali se samo vidi razlika i to je to. Ali dobro, ali pazite, to sa bradom, ja nekad to vučem isto, zato što pogotovo ako se slikam iz nekog donjeg ugla, ovako mi ispadne brada i onda samo, to je i dalje moja brada, samo sam uvukla salce. Evo, Bella Thorne i ona nije neko ko je poznat po tome da se photoshopuje, šta više ona je nekako, zna da bude odvratna, zna stvarno da postavlja stvari koje se meni lično gade, bar ne mislim da je lažov licemerje ili bilo šta slično. Da, evo, znači ova devojka je jako mršava, čak i zgodna, ali ne možeš da imaš taj struk ukoliko nisi rođen s tim. I znači jako mali procent ljudi zapravo ima ovako prelep struk, prelepu građu bez ikakvog uklanjanja rebara ili treniranja korsetom. I još jedna stvar gdje možete vidjeti da li se neko photoshopira jeste ako ima jaknu i može svoj struk da uvuče jer se neće vidjeti od te jakne. Zato što će imati neku krivodavu pozadinu koja nije vertikalna linija i neće se uopšte primetiti ako se uvuče, tako da i na to možete da pazite. Ok, ovo mi je već previše, kao ljudi ćete vidjeti uživo i vidjet će da ne ličiš na sebe uopšte. Ovo mi već nije lepo, nekako nisu iste osobe. Ok, ona je možda manje čak isfotoshopirala svoje tijelo nego neke one mršave devojke, ali se na njoj mnogo više vidi i moraš biti svesna toga. Da, i o ovome isto pričam. Vidite da ova devojka uopšte nije debela, ali jednostavno ne liči na sebe, ne liči na svoju drugu sliku. Ali vidite koliko je ovoj devojci neprijatno što je slikaju. Mislim, naravno niko ne voli da ga neko krišom slika. Dok na ovoj slici, gde je vidno isfotoshopirana, deluje tako samouvereno i ja ne mislim da treba da edituješ svoje slike da bi bio samouveren, nego treba svakako da budeš samouveren jer ovoj devojci ništa ne fali, šta više, lepša mi je. Lepša mi je needitovana. Ok, ovo mi je već strašno, ali iskreno šta devojka može da uradi? Jednostavno ima rošavu kožu, htjela je to nekako da sredi, to razumem zato što dalje se vidi da je ista osoba, ali opet s druge strane možda da posjeti dermatologa da ne bi morala to da radi sebi. Jel vidite vi koliko je lako editovati se, a pritom da niko ne primeti? Dobro, ovo je možda loš primjer zato što je svakako zid ide malo u stranu, ali jel vidite koliko je jednostavno? Tako da se zapitajte sljedeći put koga gledate i da li zapravo ta osoba tako izgleda pre nego što joj dozvolite da vam nabije neki kompleks. Još jedan primjer kako možete vrlo lako da se stanjite. Jel mi verujete sada? Jel mi verujete da svi edituju svoje slike, skoro svi? Ali dobro, ovo je, pazi, neka jako stara slika, slika na nekim skrnavim telefonom pod lošim svetlom i ovo je novija slika, slikana pod prelepim svetlom, tek izašla iz frizerskog salona i ne mislim da se ova devojka uopšte nešto izmenila preterano, možda je napunila gornju usnu ili tako nešto, ali jednostavno se promenila i to je okej. Ok, ovo mi je već malo bedak kad ovako izgledaš uživo. Jednostavno ne može ona ništa da uradi po pitanju svojih grubih crta lica. Ne znam da li je radila nešto, pošto i usne deluju malo fake, ali crnci imaju malo veće usta nego mi, to je mnogo veće nego ja, svakako moja su minijaturna. Da, ovdje ja sam iskreno mislila da je trans, možda i jeste, možda i nije, nisam sigurna, ali ima baš jake i grube muške crte lica. Ako jeste muško, onda joj je opravdano da dobije tu neku operaciju koja će malo stanjiti lice, zato što jednostavno nije moguće očekivati od muškaraca da izgledaju kao žene bez neke određene operacije. Evo, još jedan primjer kako se uspješno isfotoshopirati, a da niko to ne skonta i uopšte nije teško. Bukvalno instalirate Facetune i samo ovako suzite struk, znači to može bilo ko da uradi. Evo i ovo je fora što devojke jako često imaju potrebu da izgledaju kao barbike. Zato što je realno lepa na obe slike, realno je zgodna na obe slike i nije mi jasno kako je uspelo da ove nekvalitetne slike da napravi ovu kvalitetnu. Ovo je neki jako dobar Photoshop. Jako mi se sviđa. Gde mogu da unajmim ovu osobu? Ok, ova likoša je samo slikala sebe pre i posle jela. Šalim se, malo se stanjila, ali ono isto sestro, kad izlazim i obučem se u usku haljinu i onako posle u toku večeri jedem i onda mi ispadne stomak i budem kao hoću samo kući. Da, ovo mi je nekako nerealno vučen stomak, zato što kao što vidite ona je svakako zgodna, čak ovdje se nekako opustila pa ne izgleda
podjednako zgodno, ali time što sebi tako uvlači stomak, niko neće poverovati da imaš olovinski struk. To jednostavno, ne možeš sve svoje organe da strpaš u toliko mesta. I mislim iskreno da ne treba da ima kompleks na to i da smo svi mi samo ljudi. I ono, prihvati sebe. Možeš malo se doteraš, mislim, možeš skroz, neće nikom da branim, ali ne mislim da ima potrebe za to. I nadam se da vam se sviđa ovaj klip. Ako vam se sviđa, zapratite me na Instagramu, znate već kako to ide. I mi se vidimo u sledećem klipu.